princi i princeze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh, jur nebe. Princi i princeze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh, jur nebe. Svakog dana mlađi, svakog dana novi, nestrpljivi snovi. Veliki pozdrav za sve naše gledaoce. Ja sam Dunja Spasenić i u narednih 30 minuta družit ćemo se sa nestrpljivim snovima. Za početak našeg druženja nekoliko saveta za roditelje i decu od doktora Ranka Rajovića. Za roditelje predškolske dece, ono što je najvažnije, to je da dete mora da bude što spretnije i okretnije. Ono što ja često govorim, neka bude i mršavo dete. Pitala me jedna mama na predavanju, čekajte doktor, to znači da se vide rebra? Mogu i rebra da se vide, ali imate dete da je pothranjeno. Znači, posao deteta je da trče, da skače, da se vrti, da se penje na drveće, to deca instinktivno i rade. Samo je posao nas roditelja da gledamo na bezbednost deteta. Jel voli da skače? Neko skače po pesku, po blatu, po lišću, nemojte da skače po stepenicama. Znači, eto se deci povrede. Znači, dete mora da se kreće, to je instinkt i tu ću samo objasniti roditeljima. Živa bića koje se ne kreću, to su biljke, nemaju neurone, nervne ćelije, a živa bića koje se kreću, imaju. A ljudima je najkompleksniji nervni sistem, a mozak se najviše razvija do 5., 6., 7., 12. godine i tu se vidi da je glavni posao deteta zapravo kretanje i da se važne regije mozga povezuju baš u tom kretanju. Tako da je to savjet, da ponovim, da deca budu što spretnija i okretnija. Za roditelje školske dece moram da kažem da učenje na pamet nije baš skroz u skladu sa fiziologijom. Mora dete neke stvari da nauči na pamet, ali ima jako puno stvari koje moramo učiniti da pomognemo detetu. Može da se uči na drugačiji način. Da se neke informacije sakrije, da i oni traže, da recimo kada pitamo u kakvoj su vezi slon i broj 14. Deca kreću sa idejama pa kažu živi 14 godina, kažem super deco, ali živi 70. Pa kažu, pojede 14 kila hrane, pojede sloni 150 kila hrane. I oni zapravo, dok ispituju i daju svoje ideje, oni usput nauče sve o slonu. Kada smo radili taj način ispitivanja i testiranja, na kraju časa deca znaju da ponove po 30-40 informacija koju su dobili. A kada smo predavali na klasičan način, 50% dece ne može da ponove ni trećinu informacija. Znači, mi možemo da uradimo neke metode, da to liče na igru, dece se smeju. I sećam se kada smo počinjali u Sloveniji da radimo u Uroš Petrić i ja, pitala nas koleginica tamo, čekajte, kakve to učenje, kakve to škola kad se dece smeju? I onda sam rekao, pa vidi, mene ko pita što ti je najbolje učenje. Oni misle da se igraju, a zapravo uče. Tako da koncept celog programa jeste učenje je igra. I mora da bude kao igra, jer to je jedini motiv za svako dete. Za školsku decu moram reći, imam ja 4 dece. Znači, mora da se ide u školu, gledam ja sa decu, ne vole da uče, ne vole da sede, ne vole da čitaju, ne vole da... Neće da računaju, jednostavno počinje otpor prema školi. Dolazi pesmica na pamet, oni se tresu, straha, neće da odgovaraju i plaše se da baš njih ne prozovu učiteljice, onda starija deca čak i beže iz škole. Mora da se ide u školu. Škola je mesto gde se upoznaju sa prijateljima, sa različitim naravima, moraju da se izbore sa nekim problemom. Na nama učiteljima jeste da radimo metode da pomognemo deci bolje da nauče. Ali škola mora da se voli, vidjet će jednog dana kad porastu da zapravo najlepše uspomene nose iz škole, ponekad tako i ostane. Sada ćemo uživati uz naše najmlađe koje recituju pesmice iz naše lepe Srbije, Moj prvi mikrofon. Ja se zovem Nađa, imam 4 godine. Sada ću vam ispevati jednu pesmicu. Skupljao se mali jež, a sad mirno spava. Poc, poc, iglicama, ne diraj ga ručicom.
bode, bode, ješ, bit će suza beš. Ja se zovem Natalija Marković i imam 6 godina i recitovat ću vam Stala maca ispred ogledalca. Stala maca ispred ogledalca, pa se koč operi. Gleda macu iznad stakla, malo bi je šapom takla, pogledom je meri. Ali ova druga maca izazovno pogled baca, uzvraća i suga. Svaki pokret burno prati, istog trena sve uzvrati, kao da se ruga. Naljuti se maca žuta, mi je uknu 2-3 puta, pa se nakostreši. Ruganje joj prosto ganu, pa odluči na megdanu, taj slučaj da reši. U napad se maca dade, ogledalo na pod pade i ode do vraga. Ona maca iznad stakla, kuće dela, gde se makla, od nje nigde ni traga. Ja sam Anita Živanović, imam 6 godina. Mlada trava raste, evo lete laste. Nose sitne mrve, mušice i crve. To večera biće za njihove ptiće, da ne zaspe jadni bez večere gladni. Ja se zovem Hana Živanović, imam 5,5 godina. Današnja recitacija se zove Uskršnja pesma. Moja baka ja je šara i sa kokom razgovara. Snesi koko jaja još, nekih bude puni koš. Da se deca takmiče, dok slušaju stare priče, kako je Isus vaskrstao, u nebo se uzdigao. Pa sad pazi na sve nas, svaki dan, svaki čas. Koka kao da sve zna, kratko reče koko da. Ja se zovem Nađa Đukić, imam 4 godine. Danas ćete čuti 3 prolećna cveta. Dobro jutro, dobar dan, prolećni sam cvetić ran. Meni leti vaša ručica, to sam ja... Visi baba. Dobro jutro, dobar dan, prolećni sam cvetić ran, meni leti vaša ručica, to sam ja, Bela Rada. Stine Jugović, 5 godina, znači... Proleće, proleće, leto, leće, zima, zima, ne to zima, nije ništa zima, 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 ne to zima, zima, zima. Došlo proleće, došlo proleće, nema proleće, došlo proleće. Srećni su praznici, srećni su mi, to je znak u znaku svi. Nestrpljivi snovi predstavljaju talentovane klince i klinceze iz različitih oblasti. Danas sledi jedno zanimljivo predstavljanje Deca su naša nada. Deca
kako bi za početak našeg razgovora se predstavio nekoliko reči? Pa dve negativne moje osobine su da sam veoma nervozan i da sam pomalo bezobrazan, a dobre su mi da se borben sam onako i smješan. Od kada si zavoleo tenis? Tenis sam zavoleo prvi put kad sam prvi put stao na teren, tače pre 7 godina. Koliko dnevno treniraš? Jednom ujutru, to je uvek, i popodne, zavisi da li imam kondiciju ili pravi ili običan tenis. Koji je tvoj teniski idol? Moj teniski idol je Novak Đoković i volim mu Filca također. Da li si imao priliku da upoznaš Novaka Đokovića? Prošle godine sam imao, ali samo sam ga gledao, nisam imao prilike da slikam to. Pored redovne škole treniraš i tenis, da li je naporno? Pa naporno je kada imam mnogo baš da učim, ali kada nemam da učim nije toliko, pošto volim tenis. Na kojim takmičenjima si učestvovao i da li si osvojio neki pehar? Osvojio sam 20 pehara i zadnjih 2 mjeseca sam učestvovao na 3 međunarodna turnira i najbolji uspjeh mi je 3. mjesto. Koji su tvoji nestrpljivi snovi kada je u pitanju tenis? Moji nestrpljivi snovi su mi da uđemo ATP, a kasnije ćemo da vidimo. Kome si najviše zahvalan za posljednjike rezultate? Najviše sam zahvalan mojim treneru Ivanu Obradiću, pošto sam od njega krenuo tek da gradim karijeru. Čime bih želio da se baviš kada odrasteš? Kada odrastem, tenisom, naravno. Da li uspevaš da imaš slobodnog vremena i kako ga provodiš? Pa uspevam, sada kada je krenuo raspust i provodit ću ga sa drugarima, najčešće napolju i tako. Šta bi poručio drugarima koji žele da se bave tenisom? Poručio bi im da odmah krenu jer kasnije neće biti vremena. Hvala. Kako bi za početak našeg razgovora sebe predstavila u nekoliko reči? Pa, zdravo, ja sam Ima Janković, dolazim iz Valjeva, imam 15 godina i učenica sam osnovna škola Sestre Ilić u Valjevu. Od kada si zavoljala tenis? Pa, tenis treniram od svoje 7. godine i jako sam uporna i volim ovaj sport. Koliko dnevno treniraš? Pa, jako dosta treniram leti, od 8 ujutru pa do popodne, pa ponovo, posle podne igram poene sa drugom. Koji ti je omiljeni teniser? Zverev i Tsitsipas. Da li si imala prilike da upoznaš Novaka Đokovića? Nisam, ali bih jako voljela. Na kojim si takmičenjima učestvovala i da li si osvojila neki pehar? Pa, učestvovala sam na dosta takmičenja i prošle godine sam jako dobre rezultate napravila. Osvojila sam Tennis Europe turnir i igrala finale, 2 polufinala. I to mi je omogućilo da ove godine uđem u reprezentaciju Srbije do 16 godina. I pre 2 nedelje sam igrala državno prvenstvo do 18 godina i tu sam osvojila 3. mjesto. Pored redovne škole treniraš i tenis, da li je naporno? Svakako da jeste, pogotovo što sam sad 8. razred i imam dosta obaveza, ali imamo nastavnike sa jako dosta razumevanja. Koji su tvoji nestrpljivi snovi kada je u pitanju tenis? Pa svakako da bih voljela što pre da odem u profesionalne vode, ali polako. Sve ima svoje vreme. Kome si najviše zahvalna za postignute rezultate? Najviše sam zahvalna treneru i roditeljima. Čime bih željela da se baviš kada odrasteš? Pa voljela bih da probam profesionalno da se bavim tenisom, ali ima i drugih alternativa, tako da vidjet ćemo. Da li uspevaš da imaš slobodnog vremena i kako ga provodiš? Pa imam malo slobodnog vremena, ali kad ga imam, provedem ga sa društvom napolju. Šta bi poručila drugarima koji žele da se bave tenisom? Pa ovo je jedan divan sport koji može svako da se bavi. Bilo profesionalno ili rekreativno, to je. Hvala. Ja sam Ivan Obradović, trener u teniskom klubu Metalac u Valjevu. Ovim poslom se bavim već skoro 20 godina.
i u dosadašnjoj karijeri sam imao dosta dece koje su uspešno nastupali na takmičenjima. Da vam predstavim naš klub. Klub je osnovan 20. godina prošlog veka. Ove godine ćemo proslaviti 100 godina. U dosadašnjoj istoriji kluba imali smo dosta uspešnih takmičara, uglavnom takmičarki koje su se uspešno predstavljale i na svetskom nivou i u profesionalnom tenisu. Danas u klubu imamo dva aktivna takmičara, Ivu i Mimija, koji su vam se predstavili. Imamo i iz mlađih generacija dece do 10 godina, ali oni tek kreću i o njima ćete tek čuti narednim godinama. O Ivi i Mimiju imam da kažem samo reči hvale. Oni su sa mnom već 7 godina treniraju, jako su vredni i počeli su da prave i vrlo uspešne rezultate. Iva je prošle godine kao najveći uspeh imala osvajanje međunarodnog turnira u Subotici. Pored toga imala je još jedno finale, dva polufinala, pričamo sve o međunarodnim turnirima. Mimi je osvojio nekoliko turnira domaćih. Na osnovu tih rezultata od prošle godine Iva je uvrštena u reprezentaciju Srbije do 16 godina. Sa Mimijem je plan da to napravimo i ove godine, obzirom da se izbor za reprezentaciju pravi na kraju kalendarske godine na osnovu rezultata na međunarodnom nivou. A new champion! Svi ga vole! Svi ga vole! U Srbiji nova moda, u Srbiji novi trend, as iz Loze Đokovića. Milina je kada gazi Federera i Nadala i sve redom meč za mečom, na tome mu mnogo hvala. On je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. On je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. Širom sveta u strobojku srpsku stoji, on je ponos srpskog roda. Strah i trepet svih terena, koji stopa loptu bije, to je naše svetsko čudo, to je Nole iz Srbije. On je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. Svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. Šarmer, šmeker i showman, faca, dasa i likčina, Srbija se u njeg kune, on je naša junačina. Šarmer, šmeker i showman, faca, dasa i likčina, Srbija se u njeg kune, on je naša junačina. Svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. Svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. Svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. On je naša junačina. On je Nole, svi ga vole, on je Nole, svi ga vole, on je Nole, Novak Đoković. On je naša junačina. On je naša junačina. Svako dete ima želje, more snova koje sanja, detinjstvo je čarolija, satkana od putovanja. Roditeljima se posebno sviđaju savjeti od logopeda Marine Milovanović. Hajde da vidimo šta nam je ona to pripremila za današnje druženje.
Sada ću vam reći nešto o normama. Znači, često me roditelji pitaju koji je to fond reči koji bi njihovo dete trebalo da izgovara na određenom uzrastu. Znači, nije bitan samo fond reči, bitno je još mnogo stvari. Da li se dete odaziva na ime, da li dete izvršava naloge. Ali eto, veoma je važno javljanje tih prvih reči, kasnije i rečenica. Znači, da bi dete razvilo prve reči, govor, mora da ima adekvatnu sredinu, mora da ima adekvatan govorni model, da bude socijalno i emocionalno zadovoljeno, da ima redovne aktivnosti, znači da dete na vreme spava, jede, izvršava neke fiziološke potrebe u skladu sa svojim uzrastom. Kroz faze brbljanja, gukanja, dolazimo do faze izgovaranja prve reči, koje bi trebalo da se odvije negde na nivou od 8. pa do 12. meseca. Od 12. do 18. meseca bi trebalo dete da ima 5 reči u svom rečniku, pa i više. Od 18. do 24. meseca taj broj bi trebalo da bude oko 50 reči, međutim, tada očekujemo i pojavu prve rečenice od dve reči, znači imenica i glagol. Na nivou od 24. do 36. meseca fond bi trebalo da bude 300 do 1000 reči i posle treće godine taj fond bi trebalo da bude više od 1000 reči i da bude govor potpuno razvijen, gramatičan i razumljiv za okolinu. To je ono što se očekuje kod deteta sa 3 godine. Znači, ne moraju da budu svi glasovi pravilno izgovoreni. Znači, izgovaranje glasova i njihov pravilan izgovor tolerišemo do 5. godine. Ukoliko je govor potpuno razvijen, nemate razloga za brigu, ali moraju da budu prethodne ispunjene sve ove faze razvoja. Uz to, da bude gruba i fina motorika razvijena u potpunoj meri. Znači, ono što je važno na ovom uzrastu je da dete ima potpuno razvijen govor koji je razumljiv za okolinu. Pozdrav i poljubac za sve gledaoce emisije Nestrpljivi snovi. Divčibori su najbliže planinsko i turističko mesto Beogradu i Vojvodini. Moji mama i tata kažu da im je najlepše na Divčibarama, kao i meni i mojoj braći. Divčibare nisu više što su bile. Sada su mnogo bolje. Ima više hotela, vikendica, ali i mnogo sadržaja. Kome biste verovali ako ne deci? Neka tvoj izbor bude Divčibare. Doživi i oseti lepotu. Jedan pozdrav, jedan zagrljaj za sve one kojima ples nedostaje u ova vremena korone, epidemije, pandemije, lockdowna, šta god daje. Nastavite dok konzumirate ples. Da vidimo se u Valjevu, na festivalu Igre igraj. Pa dobro, sigurno ja sam počeo da igram fudbal sa 6 godina i od starta imao sam podršku svoje porodice.
Otac me je uputio na fudbal i sigurno od prvog dana da sam zavoleo loptu i bilo mi je zadovoljstvo svaki dan proveden na igralištu sa svojim drugarima i sigurno da ti neki početci su veoma bitni i da ih se rado sećam. Pa sigurno da sam maštao da postane profesionalni fudbaler i da igram u nekoj od najjačih evropskih liga, ali isto tako želja mi je bila prvo da se dokažem u Srbiji. Od malih nogu sam razmišljao samo o tome kako da postanem fudbaler i nekako sigurno da što se tiče obrazovanja to mi je bilo na prvom mjestu, a potom je bio fudbal i naravno to je sve poteklo iz kuće i drago mi je što su me roditelji usmjerili na pravi put. Treba da maštaju, treba maštati, jer ako nemate neke ciljeve, sigurno da ih nećete ni ostvariti. Isto tako da deca kada počinju ne treba da se opterećuju nekim velikim stvarima, treba da uživaju svaki dan i da se što više zabavljaju, jer posle kada dođu u te neke ozbiljnije godine i profesionalno da se bave fudbalom, to više nije toliko zabave, više postaje posao, i tako da dok su mladi treba da uživaju, a posle će imati o čemu da razmišljaju i bit će više obaveza. Ja sam Una Duraković i veliki pozdrav iz Novog Sada za sve gledaoce emisije Nestrpljivi snovi. Poruka za decu. Budite iskreni kako samo deca mogu biti i pomozite nama starima da sačuvamo naše i uživamo u vašem detinjstvu. I nikada, nikada ne zaboravite da se smete i uživate u igri. Dragi roditelji, ne propuštajte ni jedan trenutak koji možete provesti sa vašom decom i ne dozvolite da vam vrtlog vremena ukrade i jedan trenutak njihovog detinjstva. Nadamo se da ste uživali u današnjoj emisiji Nestrpljivih snova. Deco, uživajte u igri i sanjajte vaše snove i potrudite se da vam se snovi ostvare. Vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom kanalu. Klinci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh